Planinarski maraton republičkog karaktera koji je održan tokom proteklog vikenda okupio je veliki broj zaljubljenika u prirodu i druženje. Na startu kod spomenika Čikamiti sve prisutne su pozdravili gradski većnik Nenad Đorđević i predsjednik planinarskog kluba Železničar 2006. Srđan Stošić. Pre svega da čestitam ovoj deci i ljudima koji su ih doveli zato što neguje one prave vrednosti, zato što je ovo pravi način na neki da se vaspitavaju i da odrastaju prave ljude. Sa druge strane, da pozdravim sve naše planinare, da im poželim srećan dan, da se dobro druže. Vidim da će danas glavno dešavanje da bude kod Mirkovog kladenca gore. Tu će da bude neki zajednički ručak, što je veoma lepo, ima različite. Organizator se potrudio da ima različite distance, ove pešačke ture duže i kraće. Kad su u pitanju po prvi put i biciklisti, voze neku rutu od 65 km, što nije malo. Možda bi trebalo da se i sve škole i svi klubovi uključe na neki način da ovo bude neki dan sporta. Još jednom lepa stvar je da 16 godine kao planinarski klub postoje, 16 godine organizuju jedan ovakav maraton, što je za svaku pohvalu. Evo, ove godine smo dobili tu čast da organizujemo republičku planinarsku akciju. Posle 16 godina smo stekli pravo i stekli iskustvo i znanje da tako nešto organizujemo i evo nas danas da idemo u planinu, da se družimo sa prirodom i da nadam se svi to zapamtimo kao jedno lepo i zdravo druženje. Planinari su imali u subotu kao krajnji cilj vrh planine Grot, dok je mesto okupljanja i druženja tradicionalno bio Mirkov kladenac. Pridružili su im se i biciklisti koji su imali zadatak da pređu etapu od 65 km, što je bio pravi izazov za sve zaljubljenike ovog sporta.